To je više o tome u narednim emisijama, a sada razgovaramo, vraćamo se na ovu temu koju je pokrenuo dr. Glamočlija, tema pšenica sada u ovom momentu, šta raditi. Sa mnom ovdje u studiju gospodin Ljubivoje Brkić, diplomirani inženjer celog života u ovoj proizvodnji poljoprivrednoj, i gospodine Brkiću možemo da pogledamo, da podsjetimo naše gledalce ako ne prate emisiju od samog početka, molim režiju da pusti snimke. Pšenica u ovom momentu, delovalo je sve sjajno, ali, kaže dr. Glamočlija, pojavili su se pod jedan bolesti, pod dva ovo žutilo. I nije to baš ni toliko dramatično, jer kaže doktor da sve to može da se reši, ali da treba reagovati čim malo porastu temperature. Reagovati s čime i kako, gospodine Brkiću? Treba reagovati da se pomogne pšenici prvo da se izbori sa korovima, a onda sa bolestima. Bolesti se u pšenici suzbijaju preventivno. Ne treba čekati simptomi i tako dalje. Ova slika govori da treba, da nama treba biljnih lekara, da nam treba poljoprivrednih stručnjaka koji će proći te parcele, utvrditi tačno uzroke tih promjena i onda potražiti savjet kako i šta da se uradi. Dobro. Što se tiče korova, voditi računa da je već drugo kolence, dakle formiranje klas budući, da se vodi računa o preparatima koji mogu da se primenjuju u to vreme, dakle jedna masa ispada iz igre. Drugo, da se uradi i suzbijanje prouzrokovača bolesti. Baš u ovo vreme, neće to biti možda ni za 10 dana. A pšenica nam je idealna za oboljenje. Zašto? Imamo infekcioni potencijal, da. Imamo biljku domaćina i imamo idealne uslove. Dakle, nešto niža temperatura i velika vlaga koja verovatno pogoduje više razvoju patogena nego li samo pšenica. Šta vi predlažete? Znači, predlažemo kada, da se kada sada, predlažete? Kad može da uđe mašina u parcelu. Znači, nema čekanja? Nema čekanja, ali ako bude košave 3 dana, to će izduvati u glavnom površini i moći će da se uđe. Treba ući zajedno sa herbicidima, upotrebiti preparate koji štite pšenicu. Kako se zovu? Preparat se zove pressing na bazi propikonazola, pola litre po hektaru je doza. Nema na bazi, to je propikonazol, ili tako? Da, pa propikonazol jeste, ali se tako obično... Da, dobro. Pola litra je dovoljno da očisti taj sada tu masu pšenice od tog inokulacijalnog, odnosno od infekcijalnog potencijala, da nam pšenica kasnije raste. Ranija priča je bila, kad smo proizvodili 3,5-5 tona pšenice po hektaru, dovoljno da nam bude zdrav list zastavičar, ona je ispod klasa. I eventualno još jedan. Danas to više ne važi. Mi moramo da pravimo od 7 tona, 8 tona pšenice, da tu količinu zrna na hrani, nalije, treba mnogo više lišća i treba zaštititi ne jedan zastavičar, nego 2, 3 ili 4 lista ispod klasa. U tom smislu, dakle, preparat koji to sve očisti, jako lepo će držati usred. S druge strane, ono što posle toga sledi, neće sigurno na velikim površinama, ali mora kod semenskog materijala, mora kod poboljšivača sortiment, sorata poboljšivača, da bismo dobili kvalitetno zrno, da se radi tretman proti fuzarijuma klasa. Pa dobro, ali što da ne i da se radi čime? Rizom, izvinite. A kako mi zovemo šali Ali Rizom? Ali, danas neko zove i kaže dajte mi Ali Rizom. da. Kao ne može, on je u Turskoj. Šalimo se, ovo je zapravo jedne renomirane kompanije Heminove iz Danske. Danske nema veze sa Turcima, ali nije to sad ni važno. Nego recite nam, a što da ne? Ako prskaju u Evropi po 3 puta pšenicu, nije to neka, velika cifra sada? Neko što to ne znam ko. Ljudi se snebivaju i treba da progaze u sebe. Mi nemamo još... Da se snebivaju ili ne? Nemojte da se snebivate, ali je recimo Ferguson sa 8 metra prskavicom 6% ugazi useva. Ako na ovim našim prostorima površinama u Vojvodini je to mnogo manje i tako dalje. U svijetu se ostavljaju tehnološke tragovi, dakle trake nezasene kojima prolazi mašina sa zahvatom od 20 metara. I pa dobro, gospodine Brkiću, jesi isplati s Fergusonom prskati po drugi put? Svakako. Znači ima smisla. Svakako. Ali još jedna stvar, vidite ovdje broj telefona Hemixa, pozovite tu pa možete se informišete. Evo, ako kamera nije uhvatila, znači šta dodati ovdje? U kom je pšenica? Pregusti su usevi, nežni su, formiraju budući prinos i tako dalje. Ali treba ovo žutilo. Pa ne znam da li će žutilo, šta je uzrok. Nije ni profesor, meni nije bilo dovoljno jasno, neću da se zalećem. Ovo je izmrzavanje. Ali Oryx L, mislim, on to pokaže. Oryx L, biostimulator, huminski i fulvokiselina. U poplavi raznih aminokiselina, preparata i tako dalje, mi smatramo da je to preparat koji može da pomogne biljkama. Dakle, huminski fulvokiseline, kalijuma nešto i mikroelementi su u pitanju.
Mikroelementi. Mikroelementi. Cela jedna masa, da ih ne nabrajamo sad. Da, koliko se stavlja? 2 do 3 litra po hektaru. Može sad sa zajedno sa presingom i herbicidom koji se... Da. Inače, evo, to je interesantno, kaže ovde, povećava uzimanje hemijskih džubriva, bolje iskorišćenje hemijskih džubriva, foliarna, ne, i ovde kaže chemical fertilizer, znači bilo kojih, uključujući onih u zemljištu, osobine tla poboljšava i aktivira mikroorganizme u tlu. Povećava apsorpcioni kapacitet korenovog sistema. Mi puno očekamo od tog preparata. To ćemo tek da pratimo, jer ono što je interesantno, sad ako prskate s ovim pšenica, pretpostavljam da će imati taj efekt da bolje usvoji azot i da se onda bolje oporavi od žutila lista, što je naravno sad u cilju. Valjda je, kaže profesor, da je to bilo neko malo izmrzavanje. Valjda on ne greši. Dobro je da tako se završi. Tamo dok smo čekali dolazak u studiju s kolegom koji je iz Kikinde, pričali smo da su nalazili klaske koje su brown boje. Ćemo to. Sad ćemo onda ovako da dođe u studiju pa da nešto vam kažem. Mi vam se zahvaljujemo. Gospodine Brkić, uvek korisni savjet od vas. Čuli ste i novitet koji možete da koristite. Oryx L14. Nova stvar, još ćemo govoriti o tome. A sad idemo na opet ratarske teme. Veoma važno pitanje. Zemljišni herbicidi. Uopšte nije svejedno. Možda je to i najsvetljiviji deo kada morate koristiti stvarno kvalitetan materijal i stvarno kvalitetne zemljišne herbicide da biste izbjegli neke negativne efekte kojih je bilo proteklih par godina. I zato morate da stvarno upotrebite vrhunsku hemiju za zemljište. Da vidimo o čemu se radi.